Za manje od mjesec dana smenjen je dva puta. Jednom sa mjesta predsjednika upravnog odbora specijalne bolnice u Soko Banji, a drugi put pre nekoliko dana uživo u TV programu kada je kritikovao generalno stanje u zdravstvu i kada je smenjen sa mjesta pomoćnika direktora kliničkog centra. Da li su ove smene politički motivisane, a i koji su generalno problemi u zdravstvu, razgovaramo danas sa Sašom Živićem, profesorom medicinskog fakulteta i pedijatrom. Gospodine Živiću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala na pozivu. Biće mi čast da učestvujem u ovoj emisiji. Evo na početak da vidimo za one koji ne znaju. Kritikovali ste, kao što sam rekla, u najavi stanje u zdravstvu u jutarnjem programu Niške televizije, kada se uključio direktor kliničkog centra Zoran Radovanović i najavio vašu smenu. Da sad razjasnimo, da li ste smenjeni ili ste podneli ostavku? Ja sam u stvari naivan. Ja sam mislio da sam dao ostavku, a nisam naravno ni znao da je Zoran mene smenio uživo. Generalno, ja njemu ništa ne zameram. Naravno, on je, što bi se rekao, vojnik ove vlasti i verovatno je na neki način bio i prinuđen da to uradi. Naravno, ne smatram to da je to gest dostojan bilo kog intelektualca, ali jelem, tako se desilo. Dakle, ja sam verovao da sam ja dao ostavku, u suštini sam bio smenjen i mnogo pre moje ostavke. Naravno, ja sam tu ostavku davao i nekoliko meseci pre toga, međutim, ta ostavka nije bila usvojena zbog toga što se verovalo da ja mogu da pomognem nešto u tom menadžmentu kliničkog centra, ako taj naziv nije preambiciozan za jednu upravu koja funkcioniše upravo sada u kliničkom centru. Kažete, ste bili smenjeni još nekoliko meseci pre toga. Šta to znači? Da li ste samo čekali? Ponudio sam ostavku, nisam bio smenjen. Dakle, ja već odavno vidim da to što ja govorim i mislim, a da budem iskren, to što ja govorim, misli svaki lekar i svaka sestra u kliničkom centru. I tu nemam ja nikakve dileme, ja to vidim i na osnovu odziva koje ovi moji nastupi imaju u kliničkom centru. Dakle, to ja govorim odavno i vidim da to lagano smeta upravi kliničkog centra. Jer vidite, mislim da je cela država u suštini partijska i organizovana na takav način da vi trebate da volite partiju, odnosno vlast, a ne da volite klinički centar, odnosno državu Srbije. Jednostavno, u jednom trenutku kad sam video da to moje mišljenje smeta onim ljudima koje ja realno volim, kao što je i profesor Zoran Radovanović, ja sam rekao, pa ljudi, ajde ja da odem odavde, onda da mislim kao Saša Živić i to neće vama da smeta, jer tu ima čitav niz ljudi koji imaju neke svoje lične ambicije, vole bi da budu direktori i pomoćnici i da zapošljavaju svoju decu, da zapošljavaju tuđu decu, da se usavršavaju itd. I onda ima jedna rečenica koja je po meni potpuno nevesela. U stvari, to je nešto najgore što sam ja čuo i doživio ovih zadnjih nekoliko dana, da je moj prijatelj Zoran Radovanović rekao da je sada na mestu, citiram, da sam sada na mestu ministra prestao bi da pomažem klinički centar u Nišu. Ja prosto to niti mogu da prihvatim, niti mogu da verujem da takav način razmišljanja postoji. Dakle, sam ja Pontije Pilat, pa zašto bi se ministar svetio kliničkom centru, bolesnim ljudima, lekarima i sestrama zbog mene? Eto, to je ta jedna klima koja je bila, čini mi se, kao i klima u društvu, krajnje nedemokratska je bio razlog zbog čega sam ja smenjen, odnosno zbog čega sam ja mnogo meseci pre toga već nudio ostavku, jer sam video da to moje mišljenje nije koherentno sa, odnosno u skladu sa mišljenjem aktuelne vlasti u kliničkom centru Nišu. Dakle, ono što je vama najviše zamerano jeste to što ste kao deo uprave dozvolili sebi da javno iznesete lični stav. Dakle, da kritikujete rad vaše kuće u kojoj ste lekar. Da li je vaše istupanje u javnosti regulisano nekim? Ma dajte, to su sve floskule koje su ostale još iz komunističkog doba i jednoumlja. Ja se nadam da mi ne trebamo da ličimo na Severnu Koreju. Mislim, naravno da kad sam bio direktor kliničkog centra, ja sam hteo da čujem drugo mišljenje. Naravno, mi smo nespremni za bilo koju vrstu dijaloga i društvenog konsenzusa. Umesto da jedno mišljenje, prvo ne razumem kako mišljenje može da bude vest. To što sam ja rekao, ja nisam rekao ništa revolucionarno, nisam ja Gavrilo Princip, dakle, ja nisam pucao ni u koga, nisam nikog pomenuo pojedinačno. I onda je to odjeknulo tako strašno da je direktor Radovanović mora da me smenju u sred živog programa, što sam siguran da se nikad nije desilo, niti će se desiti ikad u istoriji Srbije, pa i mnogo šire.
Ovo mi je recimo rekao da, izvinite što vas prekidam, da vaše istupanje šteti ugledu kliničkog centra. Da li njegovo istupanje na ovaj način u živom programu šteti ugledu takođe? Pa ne znam da li šteti ugledu kliničkog centra, ali njegovom ugledu sigurno šteti, jer to stvarno opet kažem koliko god da su mi se naravno i posle toga čujemo i sve to okej. Ali ja sam ga čak i savjetovao da ne govori medijima da mi je dao, otkaz, odnosno da me je smenio. To, naravno, kod ljudi budi jednu empatiju prema meni, da ne kažem simpatiju, jedan odijum prema njemu. Ja nisam želao da on iz nečega što je čisto, ajde da kažem, stvar principa, izađe kao gubitnik. Međutim, naravno, da li je on to bio, to ćete morati njega da pitate zbog čega je taj fitilj bio tako kratak da je morao da me smeni na putu mojeg od studija do kliničkog centra, to zaista ne znam. Ali definitivno da razjasnim. Znači, dajte da isteramo taj komunizam. Naravno da ne trebamo svi da mislimo isto. I bilo kakvo istupanje koje nije diskvalifikatorsko, moje istupanje niti ovde, niti bilo gde, ne diskvalifikuje nikoga. Ja samo dajem vrednosne sudove zbog toga što sam čovek koji je opet 2 godine bio unutar sistema i video kako to funkcioniše. I naravno stvari intelektualnog poštenja da to što ste videli kažete. Dakle, ja se tamo nisam pojavio u ulozi, što bi rekli Hrvati, glasnogovornik, odnosno PR-a Zorana Radovanovića kliničkog centra. Mislim, tu funkciju ne bi ni hteo da prihvatim. Ja sam tamo bio, naravno, pomoćnik direktora, slobodni intelektualac, video sam probleme, ukazao sam na njih. I ja čak mislim da je to što sam ja rekao korisno i za klinički centar u Nišu, a ne da je štetno. Očigledno da je direktor mislio nešto drugačije. Naravno, učinio meni jednu uslugu. Nije to, vi ste rekli 2 smene, puno puta su mene smenjivali, sam ja davao ostavku u životu i sa mesta šefa odborničke grupe Demokratske stranke, iz Demokratske stranke i u 5. oktobru, kada sam bio viđeni član 5. oktobra, sa mesta docenta na medicinskom fakultetu. To su neke stvari koje se ponosim. Ja sam, recimo, tada povukao dokumenta i nisam bio izabran naredne 3 ili 4 godine, mada sam se, naravno, nametao kao politička figura, kao neosporni kandidat. Dakle, nije problem u smenama. Bojim se da nisam ni ja problem. A bojim se da nije ni Zoran problem. Dakle, problem mnogo širi. Dakle, mi se zaista ne bavimo onim što sam ja pomenuo u studiju. Što mi se čini da je neka tema koju vrlo nerado ljudi, jer nisu slobodni, govore u javnosti. I naravno da je problem kada vi imate konkurs u Kliničkom centru u Beogradu za 20 mesta prijavi se 2400. Pa to je jedna društvena anomalija koja toliko žulja i svrbi. Ja nisam mogao da izdržim kao profesor medicinskog fakulteta da ne napišem jednu kolumnu danas apropo toga. I to je samo bio poziv za jedan dijalog. Da, ali samo, evo, kad ste spomenuli tu kolumnu u Danasu, dakle, to je jedan deo vaše kritičkog istupanja u javnosti, ja tako kažem, pa je sad ovo drugo bilo u jutarnjem programu Niške televizije, pa ovo insistiranje na tome se raspiše konkurs u specijalnoj bolnici u Soko Banji. Da li smatrate da ste se možda zamerili Ministarstvu zdravlja tim svojim kritičkim istupanjem, odnosno da vaše smene imaju veze zapravo sa tim kroz što ste kritikovali Ministarstvo zdravlja i državu generalno? Pa, ja nemam neke pouzdane informacije, obzirom da ja još uvek nisam stupio ni na koji način, niti ću očigledno da stupim u kontakt sa ministrom, ali se takav zaključak apsolutno nameće, jer mislim, iskreno, Zoran Radovanović je moje dete, moj đak i mislim, ne bi on to uradio da nije imao neku veliku prisilu i da se iz tog famoznog Beograda nije podigao jedan veliki prst da kaže uradi to. Mislim, to je moje mišljenje, onako, ja ga kažem kao i sve što govorim krajnje iz srca i subjektivno. Ja nemam dokaza za to. Ali da li mislite da su te vaše smene, tako kažem, naručene iz Beograda? Pa naravno, vidite, ceo taj sistem organizacije vlasti je kod nas poprično netransparentan, nedemokratičan, vrlo često autoritaran. Vi vidite da se čak i u vladi dele žuti kartoni, pa kad se u vladi dele žuti kartoni, a što ne bi onda jedan direktor bolnice dao crveni karton meni? Tako da, mislim, meni to sve logično dođe. Znači, gde su žuti, tu su i crveni kartoni. Ako žuti karton dobija ministar spoljnih poslova što ne prisustuje vladi,
onda meni sleduje crveni karton. Evo, približavamo se kraju emisije, nismo dotakli jednu važnu temu, a to je apropo onog što se dešavalo u specijalnoj bolnici u Soko Banji, kada ste vi, govoreći u jutarnjem programu, rekli vezano za partijski direktor, da ih znate na stotine. Znate ih vi sigurno, samo vi ne smete da kažete ja smem. Da li to znači da su konkursi za izbore direktora zdravstvenih ustanova čisto formalnost? I da se zapravo sve zve završava na partijskoj liniji, a nije to zapravo pitanje? Ajde, ako analiziramo, makar ono što ja znam u zdravstvu, pa mi kažete jedan ko nije iz SNS, evo, ja vas vodim na kafu. A u kojoj ste vi stranci trenutno? Ja sam jedan potpuni politički samoubica, pošto sam ja dugo godina bio član Demokratske stranke, onda kada sam mislio da je Demokratska stranka napustila svoj program, pre više od 10 godina ušao u LDP, što je bilo nešto što je bilo logično. I ja sam formalno sada član Liberalno-demokratske partije iz lenjosti, jer iskreno rečeno, sem tada kada sam na konferenciji za štampu prešao LDP, nikad više nisam ušao u te prostorije. Znači niste politički aktivni? Ma ja nemam ni političke ambicije. Mislim, teško uveriti ljude da ja ovo ne radim iz interesa. Mislim, stvarno, ja sam već čovjek potpuno ostvaren na kraju, u nekom svom zenitu. Nemam ja ni preterano mnogo godina do penzije. Mislim, naravno, da se u 56 godina ne gradi nikakva karijera. Dakle, sve ovo što radim, nismo stigli, naravno, da dotaknemo neke ozbiljne probleme kao sistem organizacije finansiranja zdravstva. To je jedan potpuni anahronizam gde se država se dogovara sa bolnicama koliko će para bolnica dobije za lečenje. E sad, koliko je dobila bolnica, vi toliko morate da se razbolite. Ako mi kažete da postoji u Evropi neka zemlja gde plaća bolnice tako što kaže, evo vi ćete januara mesa dobijete toliko i toliko para za toliko i toliko bolesnika, pa sad valjda i bolesti trebaju da imaju razumevanja, pa da ne izvoljevaju da se pojavljuju ako već država nije dozvolila tu količinu bolesti. Dakle, mnogi problemi organizacije zdravstva, koji su, naravno, neki su i nasleđeni, nemam ja ništa ni protiv Zlatibora, Lončara, ja imam protiv jedne demagogije gde se problemi zdravstva svode na kvazi skraćivanje liste čekanja kao najvećeg problema u zdravstvu, gde se apsolutno ništa ne radi na temu suštinske reorganizacije zdravstva. Ja sam lagao ljude 2005. godine, promenit ćemo zakon o zdravstvenom osiguranju, zdravstvenoj zaštiti. Evo, prošlo 15 godina, ništa se nije desilo. Samo još jedno pitanje vezano je za politiku. A za Soko Banju, to je, izvinite, moram da kažem, Soko Banja je jedan skandal. To je dokaz da postoji partijska država. Pa kako može direktorka koja je promenila, ne znam ni sama koliko partija, naravno uvek vođena instinktom da bude u partiji na vlasti, da evo mesec i po dana posle isteka trećeg mandata i dalje bude direktor bolnice. Eto, to nisam bitan ja. Znači, ja sam smenjen, u redu je, hvala im, doviđenja. E sad da vidimo šta javnost kaže, kako je moguće da ona protivno zakonu bude i dalje direktor. Eto, to kad bi mi neko objasnio bio zahvalan. I onda kažu, nema partijske države, primjer Vučić kaže, znam jedno. Verovatno zna Ljiljanu Isaković. 2013. godine ste hvalili rad Vlade Dačić-Vučić, ako je sudeći po onome što je B92 preneo, rekli ste da se najzad zna šta je predsjednik, šta je premijer i, citiram, jasno je da se povela borba protiv korupcije koja je završena u dobe vlade Zorana Živkovića akcijom Sablja i posle toga nikada nije ponovljena. Šta sada mislite o borbi protiv korupcije? Pa ja sam glasao za SNS, da se razumem, što bi se ja lagao? Mislim, ja sam glasao za njih zbog toga što sam hteo da dođu neki novi ljudi koji imaju neke nove ideje. Jeste se razočarali sad? Pa ne bih glasao to sad nikad u životu, naravno. Ali mislim da mi moramo da budemo ljudi otvorenog uma i srca, da dajemo šansu novim ljudima, novoj vlasti. Pa Italija je promenila 50 nešto vlade, ne vidim da je nešto nesrećna. I mislim, ne meri se intelektualnost po tome koliko ste vi verni jednoj ideji. Ja sam vernik, ja sam veran ideji koju zagovara Evanđelje, ali ne moram da budem veram partijama. Dakle, ja sam čovek koji se trudi da uvek promišlja slobodno, da budem intelektualac, da kritikujem ono što mi se ne sviđa. Naravno, kada sam pisao da je gospodin Vučić više na tragu Đinđića nego Đilasa, ja sam to mislio, imao apsolutnu podršku. To je temeljno da reorganizuje društvo. Nažalost, bojim se da ovi primeri aktuelne direktorke, ako je aktuelna, iako je direktorka u Soko Banji,
i jedan neveseli dokaz da ja nisam bio u pravu. A sad, mislim, ja ne smem zbog toga da kažem, ja to nisam pisao, naravno sam pisao, pisao sam otvoreno srca, mislio sam da treba da se da šansa, kao što mislim da sada treba da se da šansa nekim novim ljudima. Naravno, ne vidim sebe tu, apsolutno. Ali mislim da ova Srbija zaista ima perspektivu. I ja sam, pa ne bi više da... Ja sam uvijek bio protiv toga i toga sam se strašno plašio da postoje ljudi koji imaju tapiju na patriotizam. Pa sad nam od premijera pa do direktora kliničkog centra u Nišu svi govore koliko oni vole to što su dobili. Oni to nisu dobili na odbranu. Jer ja odgovorno tvrdim da ja volim Srbiju više od Vučića. I volim, naravno, klinički centar više od Zorana Radovanovića. Naravno. I na koji način, šta sad oni brane klinički centar i Srbiju od mene? Pa ja ne napadam niti Srbiju, niti klinički centar. Ja se bavim principima. E sad kažem, nažalost, ovo je postala vest. I molim vas, ne zbog sebe, da ostane vest. Jer ovo, koliko ja razumem mehanizam aktuelne vlasti, ovo samo imaju jedno neverovatno strpljenje da padne prašina, se to zaboravi, nikom ništa. I nekako mi se čini da će taj plan da im ponovo uspe. Ovo će biti tema još nekoliko dana, zato što je ispalo šašavo zbog tog zvanja Zorana Radovanovića. Još nekoliko dana zaboravit će. Čak evo, mislim, ja znam da imam produšku studenta po društvenim mrežama. Da sam ja student, pa ja bio sad Che Guevara. Po mojoj sudbini se radi. Pa 5000 njih će ostati bez posla. Pa šta oni sad čekaju? Šta, da im se smanje bodove, da im se smanje školarine, da ih iškolujemo i da idu u Bahrein? A ja to stvarno ne razumem. Ne razumem ni studenti, iskreno rečeno. Što je dokaz da ja nisam normalan. Nažalost, došli smo do kraja emisije, iako se nismo dotakli nekih važnih tema. Vama hvala na gostovanju. Moje ime je Marija Vučić, vi ste gledali emisiju 15 minuta.